Dobar dan, vi pratite podcast Moć istinitih priča. Moje ime je Vanja Banović. Danas govorimo o jednoj temi o kojoj se ne priča toliko često, a to je koliko okruženje u kojem živimo, posao kojim se bavimo i jednostavno taj sistem mogu da utiču na naše mentalno zdravlje, na naše telo i naravno na našu plodnost. Beograđanka Milena Jovanović već dosta dugo živi u Emiratima, gde je i godinama radila kao stjuardesa. Kada čujemo da neko radi kao stjuardesa, vi pomislimo koliko je to zaista glamurozan posao, obzirom da imate priliku zaista da putujete i da obiđete ceo svet. Međutim, sa druge strane, ipak stvari su malo drugačije. Da biste radili ovaj posao, vi konstantno morate da vodite računa o svom BMI indeksu, stalno morate da vodite računa o svom izgledu i svojim kilogramima. To je neki uvek konstantan stres, veoma česte promene ritma, spavanje, odnosno nespavanje i u nekom momentu to svakako ostavi traga na vas. Ovo je priča o insulinskoj rezistenciji, o sindromu policističnih jajnika, o pogrešnim dijagnozama, o pogrešnim lekarima, o depresiji. Međutim, ovo je i priča o jednoj hrabroj ženi koja je odlučila da za nju osrednja medicina nije dovoljna i koja je odlučila da napravi taj korak i upravo zbog toga što je ona to odlučila i što je racionalna bila, ona je danas u momentu kada snimamo ovaj podcast u 20. nedelji blizanačke trudnoće. Draga Milena, dobrodošla i hvala ti što si ovde. Hvala tebi, Vanja, na ovako divnim rečima. Ja u 20. nedelji ovako pod hormonima, vrlo mi je lako da se rasplačem, tako da ovo je ono heads up, ali puno ti hvala. Ja ne bi mogla to bolje da kažem stvarno. Slobodno se rasplači, ovo je Imam podcast. pomaramice spremne sve. Nema problema. Ovde je sve bez cenzure, tako da slobodno. Što je iskrenije, to bolje. Ja drugačije ni ne znam. Tako da. Ajde reci mi evo za početak. Došla si u 20. nedelji zahvaljujući samoj sebi i naravno malo stručnijim lekarima. Trenutno si u 20. nedelji blizanačke trudnoće. Kako si? Kako se osjećaš? Vruće mi je, ali generalno sam super. Ja volim da kažem, kad me to pitaju meni bliski ljudi, volim da kažem da nekad se i zaboravim. Iako sam zahvalna na tome što vrlo lagano podnosim celu ovu priču do sada, tako da dobro se osjećam, hvala Bogu, to je najbitnije. Super. Samo kažem, Drago mi je. vruće mi je. I to je A normalno. dobro, to je valjda normalno. To je valjda Jeste. normalno. Ajde evo prvo pitanje, jednostavno malo neka bude o tebi. Samo kratko, da li možeš da nam u par reči kažeš ko je Milena? Znači van tih dijagnoza, van terapija, procedura i svega ostalog. Ti si vrlo lepo sumirala to, iako se ti i ja poznajemo vrlo kratko, ali mislim da to kod mene nema, to je što je. Rekla sam ti već da ne volim da pričam sama o sebi i da sama sebe opisujem i obično kad to treba da uradim za nešto vezano za posao, ja pitam kolegu, a kako bi ti mene opisao? Jer ja stvarno to ne volim da radim. Ali ovaj put to nisam uradila, zato što prvo to hoću da budem iskrena. Ja mogu tebi da kažem samo kako ja sebe vidim. Ja sebe vidim kao jednu iskrenu, požrtvovanu, vrlo odanu, da kažem sada već ženu. Mislim da ne mogu sebe tako da doživim još uvek. I što se tiče porodice, što se tiče prijateljstava i svega toga, i mislim da sam neko ko je vrlo predan i ko je vrlo Ja bih rekla organizovana, da si veoma organizovana. Da. O tome ćemo posle. O tome ćemo posle. Da. Pa ja sam na početku rekla da si veoma racionalna, a to sam zaključila iz našeg informativnog razgovora, a i o tome ćemo malo posle. Da. Evo, spomenula sam tvoj život i rad i Emiratima. Ti i dan danas živiš u Dubaju. Reci mi, kako je taj život i rad kao stjuardesa, kako je to bilo i možda koliko dugo si to radila i
kada si primetila možda da posao kojim se baviš utiče na tebe? Ja sam ukupno kao stjuardesa, ukupno u avijaciji, provela 10 godina, od čega 2 godine u Srbiji, u našoj nacionalnoj aviokompaniji za koju dalje imam veliku ljubav. To je naš, kako kažu, prva ljubav, zaborava nema. Da. Tamo sam bila 2 godine i onda sam napustila Srbiju da bi došla ovde da letim i bila sam 8 godina ovde. Tako da mislim da to dovoljno kaže. Ja volim u šali da kažem da sam sve to išla uzduž i popreko više puta. Ne jednom, nego više puta. Da. I bilo mi je u početku jeste to, ponese taj glamur iz te najave, pomenuti taj kofer, ta uniforma, to sve, Da. sve je to super, ali nije život Instagram, apsolutno. Da. Tako da ima tu, koliko god ima tih nekih divnih momenata, ima i jako teških momenata. Za početak, ono što je meni jako bitno, daleko si od svoje porodice, propuštaš rođendane, propuštaš Božiće, propuštaš sve te neke slave, krštenja, svadbe, rođendane, sve što je to nešto se provodi u krugu porodice. Daleko, mislim, ja sam slavila slavu u Nigeriji. Da, razumem. Slavila sam Božić, ne znam, u Australiji sa potpuno nekim meni nepoznatim ljudima, ali okej. Znala sam zašto sam došla i to je to. Da. Tako da je to bilo s te strane veliko jedno životno iskustvo. Mislim da ljudi koji imaju afinitete prema tome treba to da iskuse, barem mrvicu dok su mlađi. Kad već dođeš u neke godine, meni bar je postalo sve teže i teže. Tu negde oko 2020. je stvar kod mene počela da se lomi, gde sam počela malo i zdravstveno da primećujem neke stvari, a i došlo je već polako i do umora i do Ti u tom momentu imaš 30 godina, je li tako? Pa da, otprilike da. negde kad sam imala, ja sam 91. godište, ja to ne krijem. Znači 2020. ja imam tih nekih 29, tako. 28-29 godina, ja tu već počinjem da osjećaš da se nešto dešava. Da. I primećujem na sebi gomilu nekih promena, da. Tako da to je to. I onda sam počela time da se bavim malo. Rekla si da si počela da se gojiš. Da li je to bila posledica toga što si možda jela više ili si jela nezdravo ili je jednostavno to išla, nisi imala u stvari razlog zbog koje bi se tvoj fizički izgled menjao? Pa ja kad se okrenem sad i kad malo pomislim, malo razmislim o tome i malo izanaliziram te svoje neke navike što se tiče hrane i svega toga, nikad ja nisam bila osoba koja je jela nezdravo, da sam se hranila nekim, kako oni to kažu, junk food, tom nekom brzom hranom i to sve. Bilo je momenta, naravno, kad nemaš vremena ni za što drugo ili, ne znam, odeš u kino, pa odeš u McDonald's. Naravno, pa svi to radimo, da. Da. Ali poenta je nisi neko ko svakodnevno jede brzu hranu, da. I primetila si da se gojiš i to je zapravo i uticalo na tebe i tvoj posao, je li tako? Obzirom da bi radila kao stjuardesa moraš da imaš određeni BMI, je li tako? Da. Sad to sve zavisi od kompanije do kompanije. Kompanija za koju sam ja radila, mislim da ne moram da kažem koje je, ne svi znaju, svi znaju otprilike. Oni imaju određene standarde po kojima imaju neki svoj sistem po kojem računaju taj BMI. To je svima dostupno i svi to mogu da vide i oni to kažu i u ugovoru to piše da ti moraš da budeš u tom nekom rangu. Pritom ja sam neko ja nisam nikad bila specijalno nešto mršava ili sitna, jednostavno nije mi tako konstitucija. Ali u suštini stvari moji problemi počinju kada ja vidim po sebi da sam ja počela da se gojim, ali ja odlazim da zamenim uniformu i meni neposredno nakon toga stiže poziv na sastanak sa nekim čovekom koji je neki nutricionista recimo, zato što je u tom momentu tih ne znam ja koliko godina meni broju moja uniforma je porasla recimo za 3 broja.
Mhm. I sad ja sam onako sela i sad to je ono, to je nepravda, meni je to nepravda da ti očekuješ od nekoga koji sad već ono ulazi polako u 30-tu, da ima isti konfekcijski broj Da, sa 23, 24 godine i sa 30. da, Nisu sve žene iste, ja znam žene koje imaju isti konfekcijski broj od svoje srednje škole, jednostavno takav im je metabolizam, takva im je građa, konstitucija, ja nisam takva, ali se od mene to očekivalo. I onda tu da. počinje već moje ono, zašto, šta, kako. I Mhm. odmah da se ogradim, to nije bio moment gde sam ja imala 15 kilograma viška. To je Da, moment gde ja imam 3,5 kilograma iznad BMI-a koje moja kompanija od mene očekuje. I što ja lično smatram da nije strašno, mislim, ja sam imala momente gde od ujutru do uveče, pošto sam počela obsesivno da pratim svoju kilažu posle toga, od ujutru do da. uveče sam imala 2,5, 3 kile Mhm. varijacije, što opet ne kažem da je normalno, ali Da, da, opet, da. da. I tu već počinjem da primećujem da postoji problem, zato što iako je to mali broj, kažem 3 kile, i neki ljudi to za 2 dana mogu da skinu, Baš mislim, tako. i to sve. Ja to nisam mogla da skinem mesecima. Mhm. Da I li taj pritisak da moraš da skineš ta 3 kilograma, kako je to uticalo na tebe, ajde da kažem, mentalno? Da li si pa ono teško je. konstantno o tome razmišljala? Da, da, teško je. I Mhm. razvila sam jedan potpuno bolestan odnos sa hranom. To sam ti i pričala i to nemam problem o tome da pričam. Da šta god da pojedem, nebitno da li je to zelena salata, ono bez ičega. Da, da, Te da. ekstrem totalni. Nebitno šta je u pitanju, ja razmišljam da li sam trebala to da pojedem, zašto sam ja to pojela, šta sam mogla, koliko ću morati da idem da treniram, šta moram sve da dignem i koliko kila da bi ja to sad kao iznivelisala, koliko treba da hodam ili ovo ili ono da bi ja to sagorela i koliko mi je, ne znam, jedna proteinska čokoladica, koliko je to minuta na traci i to već sad Wow. počinje da bude jedan Obsesija. ciklus totalno, ali nezdrava obsesija, ono Da, da, bukvalno da. neki moment gde ja prema hrani imam potpuno jedan pogrešan odnos. Počelo je ono, Da. neću da kažem da mi se gadi, mislim, daleko od toga, ali počela sam vrlo da budem onako I bez obzira što si nezgodna. ti i trenirala i evo da Da, kažem jela si zelenu salatu i male da, da. proteinske čokoladice, um, kile su i dalje tu bile, jel tako? Da, da. Mhm. I tu sad već dolazimo, i to sad traje, to nije par nedelja, to je par meseci. Ja sam radila, u međuvremenu dobila posao i kao instruktor u toj aviokompaniji i onda, naravno, kao instruktor očekuje se ono najviši standardi što se uniforme tiče i što se svega toga tiče, i postoje ta merenja, postoje svašta nešto. Da, I tu mi je rečeno, pošto sam u momentu kada smo imali to neko merenje, ja sam bila recimo kilogram ili 800 grama iznad tog BMI-a i meni je rečeno kao dobro. ti si već na tom programu, ja sam, to je u šali smo mi interno zvali kamp za debele, nisi ti debeo, ali Jaj, kao Bože. ti si već kao ono fat police, ono fashion police, Razumem. gotuju. Da. I kao ako se to ne popravi, znaš kao postoji šansa da ćeš ti da izgubiš posao i sve to. I sad naravno, To je dodatni em, pritisak. naravno, ali Mm. počinju već da me zaustavljaju posle letova, ono uveče u 9. Ti ne znam, provedeš recimo 10-12 sati na avionu i neko te zaustavi kao i da te izmerim. Da. Pa ja Wow. koliko znam, a o tome smo već pričale, to merenja, to treba da se prati i ujutru, jel te, na prazan stomak i tako dalje i Baš tako tako. dalje. Kogod da je ikad želeo da smrša, svi znaju to. Da, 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 Svi da. znaju da se tad meriš. Ali opet Wow. kažem, i tad sam bila preko i sve to i tu u jednom momentu i kada već oni meni počinju da govore da ja mogu da izgubim posao zbog toga što imam kilogram do 800 grama više, tim rečima, znači bez Wow. ustezanja, bez ičega, ali sve je usmeno, nikad napismeno, iako sam to tražila. Da, da, da. Ovaj, naravno. Tako da, ja Evo, odlučujem da odem kod tog nutricionista i da mu kažem, ok, ovde očigledno postoji neki problem, jer ja
ne radim ništa nenormalno, znači niti sad pijem nešto gazirano, niti Da, sad jedem, ne znam, šećera onoliko i sve to. Čak i voće sam onako u istraživala šta i granicama. kako treba da jedem, šta mogu, šta mi ne podstiče tu proizvodnju Da, da, šećera, da. ovoga, onoga i sve to. A Znači, reci mi da te nešto pitam, postoji. saznaćemo iz našeg razgovora da si ti jedna osoba koja voli da drži sve pod kontrolom. Da. Kako je bilo, evo recimo ti si uvek i organizovana i isplanirano ti je sve. Ovo je, da kažemo, prva stvar koju ti nisi mogla da držiš pod kontrolom. Kako je to uticalo na tebe? Pa to je dodatna frustracija. Pa kako Nekome da? kao što sam ja imam bedž na kojem piše control freak, ja nemam problem to da kažem, to sam dobila od drugarice, i to je jako velika frustracija, jer se to onda kao domino efekat odražava na sve živo. Pa Kad ti jeste, da. nešto u životu nešto ima, nekako to ide ono kao ima neki domino efekat, sve nešto krene. Jeste. I onda ja budem i nervozna i nezadovoljna i nemam volju ni želju ni za čim i tako dalje i tako dalje. Onda tu sve kreće neka priča Da, malo da, dublje, da. malo teže, ali naravno da, ima tu gomila nekih, naravno da utiče i stvara dodatni pritisak i jako me frustrira i svašta nešto. Kako Da, da ne? da. I poslali oni tebe kod nutricioniste. Pa Šta da, je? opet, to on je bio glavni čovek za moju kilažu. I I? on je bio merač, gospodin merač, koji u svojem ofisu imao jednu vagu ovako na koju staneš bos i ta vaga, ja se izvinjam, imat ćemo gosta. E, ćao, On neka je ga. pas, ali Neka se ga. ponaša kao mačka. Može. On, kako se zove, on ima jednu vagu u svojoj kancelariji gde staneš bos i onda ta vaga tebi kaže koliko ti procenata masti imaš u svom organizmu i meni je bilo rečeno da ja imam mast oko svojih nekih organa i svega toga, meni to kad su rekli ja sam promenila način ishrane, izbacila sam i ovo što mi... Da, da, da. I na kao sledećem merenju sam imala manje masti, ali opet ta kilaža nije dobra i ja sam njemu rekla ok, ovo ne ide. Znači ovo što oni pošalju te neke pamflete sa dijetama, sa ishranom, Ali da li nikakvi treba ono... da se kuva... Ne, A nije ne, ništa konkretno bilo tipa možda da su posumnjali da imaš neki problem, da treba da vadiš krv, da ne dok ja istražiš nisam za... tražila. Ne dok ja nisam tražila. Ja sam njemu tražila da mi da uput jer je on to mogao. Dobro. Da mi da uput, da ja odem i da odradim kompletnu krvnu sliku i da vidimo o čemu Mhm. se radi. Da li je možda neki hormonski poremećaj, da li Da, da, da. je, ne znam šta. Da, bilo Nije mi šta. pala na pamet insulinska rezistencija tad u tom momentu, ali da. I I onda je on dobro, meni dao to, ja sam otišla i odradila analize i tu počinje, tvoja priča. pardon, da, ustanovljeno mi je bilo kao ta blaga insulinska rezistencija. Pritom to meni nije ništa, to sam ti već rekla. Sve te neke vrednosti, sve to što su oni gledali, sve je bilo onako u sredini, znači neke ono optimalne Da. vrednosti tu. A samo ta insulinska je bila blago povišena. Sve to nisu neki rezultati koji zahtevaju ekstremne neke mere, niti bilo šta drugo, ali meni taj endokrinolog u tom momentu govori da ja mogu to, pošto to meni utiče na kilažu i da verovatno zbog toga i ne mogu Da smršaš. da smršam i taj neki hormon koji vezuje testosteron. Sad ja nisam medicinski stručnjak niti radnik i ja ne znam tačno kako se to Dobro. sve zove, nemoj da mi zameriš. Ništa. Opraštam. Da, on je bio kao malo povišen, eto, kao to je bilo, ali to je njemu bila indikacija da tu možda postoji ta neka insulinska rezistencija. Izvinjam se. Da tu postoji ta insulinska rezistencija i da je tu možda problem što se tiče Gubitka toga kilograma. svega. Da, i da to meni to stopira, jer on ne vidi ne vidi drugi razlog zašto bi se tako nešto meni dešavalo. I on I šta meni ti čovjek je predlaže dobro, to sam tela da pitam. pijem, da predlaže mi 3 opcije.
predlaže mi opcija broj 1, to je da krenem da uzimam neki hormon, koji u slučaju da ostanem trudna moram odmah da prestanem da pijem, jer ako ostanem trudna i beba je dečak, onda postoji šansa da on kasnije razvije gigomastiju i tako dalje, i tako dalje. I kao to bi mi dalo neke kao možda brže rezultate, ali Da, ali ko zna šta bi bilo da, posle. ja Dobro, nisam pristalica toga da uzimam hormone tek tako da baš to tako. meni nije bila, za mene nije bila opcija koju sam bila spremna baš da prihvatim. Da, da. Onda mi je rekao da može da mi da glukofarž, ali da glukofarž može da mi da rezultate koje ja očekujem za recimo godinu do dve. Znači da za godinu do dve, kada se to tako ustali, pošto njemu treba vremena, Da, da počne da deluje i na kraju da može da mi da Ozempic. da, evo, to je baš zanimljivo. Da, Ti si prva žena u podcastu koja će da nam priča o Zempiku, a o tome toliko zaista slušamo. I ja, šta si ti i odlučila, drago mi kako je si zato što pa rekao mi je da istražim to sve. Nije on mene odmah na licu mesta mm, naterao da donesem odluku. Čovjek je bio vrlo fair i korektan i ja znam šta je Ozempic zato što je moj tata je dijabetičar i on uzima Ozempic i svesni smo, mislim, svi smo čuli za onu situaciju u Srbiji kad nije bilo Ozempika za dijabetičare. Su ga svi koristili da bi smršali, da bi ovo, da bi ono. Da, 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 da. I sad, on meni govori u tom momentu da se malo raspitam šta je taj lek i zašto se koristi i čovjek mi faktički objašnjava da je Ozempic lek koji zapravo ima široku primenu, ali da je odobren trenutno samo za lečenje tog dijabetesa i toga svega, ali da ima izvanredne rezultate što se tiče i kilaže, što se tiče i ne znam, ženama koje su imale problem sa policističnim jajnicima, što se meni kasnije, mislim kasnije, znala sam ja za to, doćemo i na Da. tu temu. Pošto insulinski i policistični nekako u većini slučajeva idu ruku pod ruku. Drugari su. Dobro. Tako da, i da on je meni rekao da se ja tu malo raspitam, ja sam naravno pročitala šta sam imala da pročitam, pričala sa tatom i to sve i odlučila se da probam. Dobro. Da, zato što sam dobila i od nekih drugih ljudi koji su stručni, koji su doktori, da kažem, povratnu informaciju da je Ozempic zapravo jedan odličan lek samo ako se koristi pravilno. I ja za nekih, recimo, nedelju, dve, kad sam morala da se vratim, da opet radim neke analize, ja njemu kažem da bih ja želela da dam šansu Ozempiku i čovjek meni propisuje najveću moguću dozu, znači to je taj 1 miligram i šalje me kod nutricioniste u istoj toj bolnici gde sam bila, koja meni zapravo tada drži obuku šta treba i kako treba da radim. Znači ona je žena meni pokazala kako, znači od toga kako se montira ona igla, kako se dozer koristi, kako da doziram prvih mesec dana. Da. To sve dok mi se organizam ne navikne, do toga šta treba, kako treba da jedem i kako treba da se ponašam. Da ne bi došlo do... Možeš da nam navedeš konkretno nešto u smislu kako treba da se ponašaš i šta da jedeš? U suštini stvari, poenta Ozempika jeste da, pošto on utiče na taj hormon koji izaziva glad, Dobro. i to dovodi do gubitka telesne težine, poenta priče jeste da ukoliko ljudi stvarno ne jedu i ne pojedeš 2 badema i kao super, jeo sam, ne. Da ako se ne jede i sve to, onda može doći do tog sindroma lenjih creva, može doći do problema sa stomakom, sa svačim nečim. I da faktički moram da imam manje obroke kroz dan i da nešto barem grickam, zato što ako ne budem, onda će mi biti muka, onda mogu da povraćam i mogu svašta nešto može tako da se desi, tako da i da moram da budem aktivna, jer poenta priče jeste da kada Ozempic krene kada krenete da uzimate Ozempic, onda čovjek mora da bude aktivan, mora da promeni svoje životne navike, ako do tada nije jeo zdravo, nije živeo zdravo, jer Ozempic, ako prestanete da pijete u nekom momentu, sve će se vratiti, jer se vraća i apetit, vraća se sve živo. I onda
To je otprilike to što je ona meni žena Jesi ti objasnila. imala neke nuspojave? Da. Jesam, imala sam problema sa stomakom, imala sam moment gde kada nešto pojedem, recimo kasno uveče, pošto on usporava varenje i tako dalje. Mhm. Kada pojedem nešto kasno uveče, onda legnem da spavam. Ujutru se probudim i naravno sve to što sam pojela prethodnu noć, ja izbacim jednostavno povratim sve. Wow. To mi se desilo par puta, ali generalno onda sam ušla, da kažem, u što sa tim kad treba da jedem i to sve da jedem preko dana, kad sam aktivnija i sve to, da bi eto i to tom stomaku pomoglo da malo to stvari. Mhm. I to je trajalo možda, ti problemi sa stomakom i sve to je možda trajalo 2 nedelje, jer se Ozempik uzima jednom nedeljno i onda nakon što se čovek sebi da dozu, onda može malo da bude problem, ali je najveći problem u celoj toj priči bio što sam ja odmah stavljena na tu najjaču moguću dozu i to je meni pravilo najviše problema. Jer to je bila moja epizoda broj 1 sa Da. Ozempikom. Posle sam ih imala još 2. I koliko Tako da. si taj prvi put, koliko dugo si uzimala Ozempik i kakav je bio rezultat? 3 meseca. Rekli su mi da uzimam 3 meseca, pa da napravim pauzu 3 meseca i onda da ponovim rezultate. Ja sam to uzimala 3 meseca. Smršala sam dosta. Meni je cilj bio da smršam možda neki 4 kilograma. Ja sam smršala duplo više od toga. Nisam izgledala nezdravo, bila sam potpuno okej. I uradila si sliku i sve ti se bilo je sve okej, ali tako? Apsolutno Hormoni, sve. sve. Mhm. Sve, da. I u tom momentu sam uzimala samo Ozempik i možda neke suplemente za to sve. Tako da Ali nisam isto ništa si mi drugo od tako lekova. spomenula da su se te kilogrami vrlo brzo vratili. Vratili su se, da. Vratili su se zato što kad sam se ja skinula sa Ozempika, ja nisam apsolutno nikakvu drugu terapiju imala, niti je to bilo neko dugoročno rešenje, zato što taj pristup, koliko god je taj doktor bio fair i dao mi da sama donesem odluku i uputio me na nutricionistu i sve to, smatram da ne treba da se kreće s tom najvećom dozom, zato što je, mislim, bar u mom slučaju tako da je kontraefekat. Ja sam vratila kilograme i u jednom momentu, kada sam se vratila na taj Ozempik i na to sve, sam bila skroz okej, opet sam došla tu, izbalansirala se, ali uzimala sam ga pogrešno. Da. Ne zato što sam ja to tako htjela i htjela sam što brže da se to sve desi, ne, uzimala sam ga pogrešno zato što jednostavno nisam, pratila sam to što mi oni kažu. Koliko god da je to bilo, davalo meni rezultate onog momenta kad prestanem da uzimam to, meni se određeni broj kilograma vrati sa tim i Spomenula si mi da ti je doktor spustio slušalicu. Da li mi pričamo o tom istom doktoru? Ne, ovo je drugi. Ovo je prvi doktor, to je moj prvi endokrinolog. On je meni dao to da pijem i onda ja posle, pošto sam promenila posao i tako dalje, Dala si otkaz tamo u međuvremenu, zapravo prizemljila si se, da tako kažem. Sletela sam. Sletela si. Da, sletela sam i to je to. Okačila sam, što kažemo, okačila sam svoje krila i to je to sad. I dalje sam u avijaciji, ali ne letim, imam kancelarijski posao, hvala Bogu. Tako da, to je super. Da li je i ta promena, pošto sam najavila na početku da posao dosta utiče na nas, da li je promena što si se, da kažemo, prizemljila, kao što sam rekla, da li je to uticalo pozitivno na tebe? Kako ne? Ja sam potpuno druga osoba sad i pre recimo 2 godine kad sam i dalje letela i radila kao instruktor i sve to, jednostavno moja jako bliska drugarica i moj muž, Miloš, su sedeli ovdje, ja ne znam gde sam bila, i sad ona je došla, i njih dvoje sede i pričaju o ovom poslu za koji sam se ja u tom momentu prijavila. Ja sam bila ubeđena da ću ja dobiti ovaj posao i to je to. Ja sam odlučila, ovo je moj posao, ja ću dobiti taj posao. I sedeli su i pili kafu i kao, šta ćemo da radimo ako ne bude dobila posao? Ne želimo više da prolazimo kroz to, ali
dobila sam posao i to je to i jednostavno mnogo sam pozitivnija, radim posao koji volim, Kako za da koji ne? sam se školovala, tako da i dalje Energija se se školujem. menja, Tako je, energija se menja da, odmah, u da, svakom smislu. da. Mnogo Da sam čujemo, odmornija, svežija, da tako da čujemo to je to. to, me zanima taj doktor što ti je spustio slušalicu, to i da čujemo kako si odlučila da ipak potražiš pomoć u Srbiji. Ah, Pa, doktor koji mi je spustio slušalicu, to je nakon što sam ja, Neverovatno. da, nakon što sam ja imala epizodu broj 2, provela još 3 meseca na Ozempiku, to je bilo negde pred našu svadbu, Dobro. 2020 i recimo treće, i opet sam se dovela u red, prestala da pijem Ozempik, ali sam u tom momentu pila Ozempik i Glukofarš, i bilo je bolje. Nije bilo drastično kao prvi put, bilo je bolje. Mhm. I ja jednostavno nisam želela više da uzimam taj Ozempik zato što mi nije bilo okej da budem 3 meseca pa onda da ne pijem, pa 3 meseca pa onda da ne pijem. I onda ovde zavisi u kojoj ste bolnici i kod kog doktora odete, svi nekako daju neke svoje, Svoje viđenje toga. da. Mhm. I to je mene nekako, nema te, nisu jednostavno, nemaju. Nisu Ok, usklađeni, nisu usklađeni i razumem. svaki doktor nešto svoje gura i to je svuda tako, nije to samo u Dubaju, ja mislim da je svuda tako. Pa da, sigurno. Ja sam tražila, tačnije otišla sam kod ginekologa, mi naravno sve ovo vreme dok se sve ovo dešava mi pokušavamo da se ostvarimo kao roditelji. Da. Tako da, i kao što rekoh, njemu sve analize super, meni sve analize super, sem te blago povišene insulinske. I niko ne zna da nam kaže zašto se te neke stvari ne dešavaju, zato ja stalno idem kod endokrinologa, idem vamo, idem tamo, da mi je neko rekao, idi Milena na Himalaje, nađi zelenog guštera s 3 noge, pojedi ga, znaš, stavi kofu na glavu i reci Flash Gordone, znaš, zove Milana Tarota, znači ja bi ga zvala, nije problem, znači ja bi ga stvarno zvala. Tako da sad sve varijante i sve epizode prolazim, ne moram da ti objašnjam kako to izgleda, mislim, ovde znamo kako je to. I tarot sam radila. Da, ja stvarno i jesam. karte, i natalne karte i sve to, znači strašno. I kako se zove, da, ja odlučim da odem kod njega i to je jedan doktor, on je po nacionalnosti Iranac, to apsolutno ne znači da su svi Iranci ovakvi. Da. Daleko od toga, nego samo ovo govorim zato što mislim da tvoja publika u Dubaju možda zna ko je dotični. Pa eto, čisto da znaju da ako su imale epizodu nisu ove jedine. U suštini stvari, to je doktor koji je mom mužu dao da uradi listu, to su bile, ja mislim, 2 A4 formata nekih analiza, ne mogu da se setim ni čega sve. To je u toj bolnici u Dubaju trebalo da košta negde oko 9.000 dirhama, 8.000 dirhama, što je red veličina oko 2.000 eura. Da. Za... Sitnica. Da, šta je to? I naravno, meni osiguranje moje pokriva, ali njegovo osiguranje, ne znam, nešto pokriva, ne pokriva, pa kao ajde. I naravno, to nije dolazilo u obzir. On je našao sve što treba da nađe u drugoj nekoj individualnoj laboratoriji mimo te bolnice gde je za mnogo, mnogo manje pare uradio to sve i naravno sve je bilo okej. Meni naravno insulinska i to sve, što duže ja pijem samo taj glukofarž i što duže se sve to dešava, ja vidim po sebi da mi se, noge mi otiču, ne mogu da obujem, znači ravne baletanke, ne mogu ništa i vidim da se tu nešto dešava. Meni je u tom momentu bilo gore nego kad sam počela, znači pre nego što sam uopšte imala prvo svoje iskustvo sa Ozempikom i sa svim tim. Kad su rezultati došli, ja sam bila očajna, znači bukvalno šta više da radim, ne znam više koju knjigu nisam uzela da, ne znam, čitam, slušam i sve to, kao šta treba da jedem, kupila staklenu flašu za vodu da nosim na posao. Nema plastika, BPA, znači bukvalno, metalna slamčica, znači neću ništa znači do te mere, do toga da sam počela već da idem u ekstrem, da gledam šta ima
koje je emulgatori, Aj, aditivi, to je baš to sve utiče na hormone, na to sve. da. I slušaš razne priče, naravno, sa svih strana i svi te nešto bombarduju s nekim sadržajem i svi te nešto tu, Pa to je kao da ti pomognu. kada nemaš pravu informaciju i nemaš realno na koga da se osloniš, u ovom Da, smislu doktora koji zaista znaš šta radi, onda ti samo googlaš i da. tražiš i čitaš. Mislim, svi smo kroz to prošli i znam vrlo dobro kako je to. U suštini stvari dolazimo do toga da meni stižu ti rezultati koji su nikad gori i mene taj doktor i ranac zove. Ja sam u tom momentu bila na poslu, sećam se, na pauzi, hvala Bogu. I mislim, hvala Bogu što me nije uhvatio u kancelariji, zato što bi kolege bile u šoku. Gde on mene zove i kaže mi sledeću stvar, ja mu kažem, doktore, meni ova terapija ne deluje. Znači, moramo nešto drugo da uradimo, moramo nešto da promenimo, zato što ja samo glukofarž i taj mioinositol uzimam i sve to. Pritom uzimala sam u tom momentu Inofolik koji je Da. dostupan u Srbiji, koji ovde nema taj prašak da se kupi, pa sam to dovlačila što ja, što drugarice, što svi živi da bi ja to kao pila i to sve. Da. Ništa drugo, znači tamo vitamine neke i to je to. Ma ne, kao, ja kažem, vraćaju mi se kilogrami, kao, pa moraš više da treniraš, manje da jedeš i kao samo nastavi da piješ, kao to i to ti to, kao nema šta ja tebi da menjam. Spusti mi čovjek slušalicu. Znači, ja... Vrlo profesionalno. Joj, užas. Znači, bila sam besna kao ris i onda sam odlučila da stvar uzem malo u svoje ruke, da malo potražim neki savjet što sa srpske strane, što s ove strane, što s one strane i da faktički napravim, da faktički nešto promenim i da nešto uradim što će meni da bude benefit. Ok, znači, meni je Ozempic strašno pomogao dok sam bila na tom leku. Sve mi je bilo iznivelisano što treba da bude iznivelisano i sve to. Pritom, pre nego što sam počela ponovo da uzimam Ozempic, mi se odlučujemo da, pošto se to ne dešava, nećemo biti, mislim, ne dešava se to da se ostvarujemo kao roditelji, nismo mlađi, sve smo stariji kako vreme prolazi, jel te? Da. Odlučili smo se, prvo smo diskutovali o tome da idemo da krenemo u proces za inseminaciju, za tu proceduru. Međutim, seli smo jedno večer i dogovorili se kao zašto bismo to radili. To sam ja kontrola. Znači, mora da se desi tako. Misliš ti si odlučila? Ne. Što se ovoga tiče, ne. Zajedno. Ovo je zajedničkim snagama. Mi sve zajedničkim snagama i donosimo odluke, tako da u celoj ovoj priči on je tu sve vreme kao moja najveća podrška. Tako da, pričamo o tome i ja kažem, pa ajde ništa, idemo da vidimo tog doktora, pa ćemo da donesemo odluku, ali kao ajde vidimo šta će nam kaže za vantelesnu. Da li smo uopšte kandidati, zato što različite informacije dobiješ. Ali čekaj, pre toga si išla još u Srbiju. Pa bila sam na odmoru, ali nisam u Srbiji, sam se samo konsultovala onako preko svojih roditelja s nekim doktorima i tako dalje, ali nisam išla nikod koga konkretno na pregled. Nije mi to čak ni bila opcija da ulazim u ceo taj proces u Srbiji, zato što smatram da bi to meni bio jako veliki stres. Iako ja radim u avijaciji, radim za aviokompaniju, imam te jeftine karte, jel te? Da. I to je stres. Stres je da ti odeš, sedneš na avion, da odeš kući, da li ću ući na avion, da li neću ući na avion, da li ću ovako, da li ću onako, kad treba da uzmem slobodan dan, kad ne treba. I onda sve to nekako staviš na papir i dođe otprilike na isto. Tako smo mi bar razmišljali, ne znam. Dobro, ali rekla si mi i razloga što si mi rekla da si taj posljednji put kada si uzimala Ozempic, da si ga uzimala kako treba. Da. Ajde, možeš uzimala sam ga kako treba jer sam primenila ono što mi je nutricionista rekla inicijalno. Dobro. I krenula sam sa najmanjom mogućom dozom koja postoji i to ne odmah punu tu dozu, nego sam išla brojama. Gradativno. Da. I to je trajalo 4 meseca sam bila na tom Ozempiku, ali pre nego što sam ga počela ponovo da ga uzimam, to sam ti rekla da ću proveriti da li sam bila ili nisam. U momentu kad smo se mi odlučili da radimo vantelesno i kada smo radili te analize,
kada sam pila onu glukozu i prvi put i sve to. Ja tada nisam bila na Ozempiku, ja sam tada bila samo na glukofaržu i dalje. Po Mhm. instrukcijama ovog prethodnog, kako se zove, nutricioniste. I kada sam radila taj test na glukozu, kada smo se odlučili, otišli na konsultaciju u kliniku i kada mi je rečeno šta sve treba da uradimo oboje od analiza, između ostalog i ta glukoza odvratna, Da. koja ja nisam mogla da dignem glavu. Bukvalno, koliko je taj meni, to je to, kad te taj šećer spuca, pa kad krene dole da pada, ono, to je bilo strašno. I Pa da. to se i videlo na mojim rezultatima. Da je okej. Posle toga radim ultrazvuk isto na toj klinici. Ja sam znala, To je recimo, klinika ovde u Emiratima za da, koju ste se vi odlučili da radite van telesnu. da, po preporuci, Mhm. da, zato što, bukvalno po preporuci, jer ja svaki dan malte ne ručam sa 3 žene koje su se ostvarile kao majke U toj klinici. u toj klinici, baš kod tog doktora, zato sam i otišla Da, da, tamo. da. Dobro. Inače ne bih znala gde da se okrenem i gde da idem, jer ovde ima puno različitih Da. i doktora i svega toga. Da kažem, ti radimo taj ultrazvuk, ja sam do tog momenta znala da ja imam jednu cistu na jajniku, recimo levom, ajde da kažem, koja se sama puni i prazni. I na osnovu Mhm. toga su oni meni rekli da ja imam policistične jajnike. U momentu kad mi radimo ultrazvuk, kad sam ja radila sve te analize u toj klinici, meni govore da ja imam recimo 10 cisti na jednom i 11 ili 12 na drugom jajniku. Wow. Da ja jedva sam se sabrala su mi Da. to rekli, ali opet to je posledica toga što ti nemaš adekvatnu terapiju, ne piješ adekvatne suplemente, niko ti ništa ne govori kako treba da radiš i sve to. I onda se ja odlučujem zajedno sa doktorom koji je vodio Da. naš slučaj, da tako kažem, da treba da krenem da pijem 3 puta dnevno glukofarž, da treba, rekao mi je ti moraš smršaš 4 kg. To je sve što meni treba. Ja sam rekla, važi, nema problema. Pitala sam ga za to, jer da sam mislila da se vratim na taj Ozempik i sve to. On me je pogledao, onako bio je malo skeptičan i rekao je, ok, da, može, ali mesec dana pre nego što mi budemo vadili te jajne ćelije, moraš sve da prestaneš da piješ sve lekove, osim onoga Mhm. što ti ja budem dao, jer ja hoću da to budu ti neki optimalni uslovi. Što više možeš da skineš, možeš i to je to. Važi. I ja krenem s tim Ozempikom, opet Mhm. to te 0,25 pa polako ono sve da radim. Umeđu vremenu radim opet i taj test glukozu, opet pijem i sve to. Ja sam na toj prvoj glukozi bila jako loše, nisam mogla glavu da podignem, ceo dan posle toga sam prespavala, baš mi je teško palo. Drugi put kad sam radila taj test, ja sam bila kao leptirić, znači Wow. ništa. Znači, tebi je Da. definitivno Ozempik toliko pomogao da to nevjerovatno. Pa jeste, Pa iskreno da. jeste, jeste. I to se vidi po meni i sve to. Nedostajalo mi je da mogu da osetim kao jedem i sve sada to. Ali to sam sad sam to sve nadomestila, ništa to nije. Tako da, u suštini stvari da, i kad sam prestala sad da pijem Ozempik, nastavila sam sa glukofažom i sa ostalim suplementima koje mi je doktor dao da pijem. I u momentu kada smo mi radili transfer, ja sam tad već bila recimo 2 ili 3 meseca bez Ozempika, bez ičega, ja sam bila u okviru svog BMI-a, znači nisam bila Da, da. preko, niti bilo šta drugo, znači kad se lepo ustanovi sve šta i kako treba da se radi, kad se pogodi prava terapija, onda okej, onda Da. je dobro. I reci mi, vi ste krenuli na tu prvu proceduru van telesne. Da. Reci mi kako ti je bilo tih prve 2 nedelje kada si krenula hormonsku terapiju? Kako si se osjećala? Da li si imala neka očekivanja? Kako si razmišljala? Pa trudila sam se da nemam očekivanja, jer su mi to Mhm. svi rekli da kao postoji šansa da to ne uspe iz prve. Ja sam toga bila vrlo svesna, tako da nisam nešto mnogo maštala o svemu tome. Trudila sam se da ne maštam. Bilo mi je najteže taj hormonski deo i to da sama sebi dajem injekcije. To mi je bilo jako teško. Da, jer rekla si da ne voliš injekcije ti. Da.
Ne volim igle. Da, igle, Da, da to. da. I to mi je veliki problem bio. To nisu velike igle, niti su Da, nešto debele, znači apsolutno ali nije to ništa jednostavno, strašno, ali efekat koji je ta terapija imala na mene, to je bilo nešto neverovatno. Sećam se da sam, kad sam počela sebi da dajem te hormonske terapije i to sve i da pijem, to sve što je meni doktor dao, Miloš je bio u Srbiji i ja sam nešto sedela i ono kao doom scrolling na Instagramu, na Facebooku i vidim neki ono fake gender reveal video, znači ne postoji toliko iscenirana stvar da je to strašno. Ja krećem da plačem kao kiša, što za mene nije uobičajeno. I onda sam ga zvala i on kao, aha, okej, znaš kao, dobro, to dobro. su hormoni, to je to, znaš kao, sad si ono, tipično žensko iz filma, ono, znaš kao, plače. Tako I, da, to mi je bilo najteže i taj moment gde ja sam mislila kako se to privodilo kraju do tih vađenja, tih jajnih ćelija. Ja sam mislila da ja mogu svoje jajnike da napipam, koliko sam osjećala da su oni ogromni i sve pa to. kako da ne? Bila Ajde, sam jako reci nam nezgodna. koliko jajnih ćelija su izvadili, pa ćemo znati zašto si mogla da osjećaš svoj stomak. Oni su meni izvadili 14 jajnih ćelija, ali Wow. jedna nije bila dovoljno razvijena, tako da su 13 jajnih ćelija oni izvadili koje su Oplodili. bile Da, oplodili. da li vi žene čujete ovo? Ovo do sada nismo čuli. 13 embriona. Znači, Da. Sve su se razvile do trećeg dana. Znači, pa ja neverovatno. to nisam očekivala. Ja to nisam očekivala zato što sam se informisala da sve i da je veliki broj. Pa, Da može to da bude bukvalno ono 50%. da. 40%. Nisam očekivala stvarno zato što u suštini Pa stvari... obično tako biva, da. Pola Da, otpadne, pa ne znam, par se ne oplodi, pa ovo, pa ono, i na kraju ono ostaneš sa 1, 2, 3, ono. Ali ovo je Ljudi za koje neverovatno. znam da su otprilike u neko isto vreme kao i mi prolazili tu smo negde, mi smo možda recimo bili 2 nedelje ispred njih u tom celom procesu. Žena ima možda 2 jajne ćelije i jedno je presade i ostane u drugom stanju. I ja kao, pa koliko ste vi imali, ja meni neprijatno da kažem. Misli će ljudi da ih laže, ali stvarno je tako. Ja nikad ne zaboraviti to jutro kad je mene zvala doktor, kad mi kaže izvadili smo 14, jedna nije bila dovoljno razvijena i 13 smo oplodili kao javit ćemo. Pa to je neverovatno. To je stvarno neverovatno. Bila sam u krevetu i prosto mi je bilo, molim, što kažete, tako da, da. I vi ste ih sve zamrzli, tako? Da, mi smo se odlučili da ih, tačnije to je tako, oni rade to na toj klinici, oni ih puste da se razviju do trećeg dana i onda ih sve zalede. I mi smo onda sačekali mesec dana, tačnije sledeći ciklus moj, da bi se ti jajnici malo doveli u red. Tako je. Došli sebi. I oni su hteli nama da rade transfer odmah tada, kao nakon vađenja, međutim, ja sam dobila ciklus pre vremena i to me malo uplašilo bilo, ali nije to ništa neuobičajeno, posle to meni doktor objasnio. Tako da, on je meni rekao, slušaj, ako niste baš u žurbi, ja bih da mi sačekamo mesec dana, kaže, i oba ta doktora koje su sa nama bila sve vreme su bila na odmoru. Ja kažem, super, meni odgovara se vi vratite odmorni sa odmora i kad se vratite lepo da mi krenemo. Sveži. Tako da smo to i uradili i onda je meni objasnio na tom pregledu, jer sam ja išla na gomilu pregleda, ja mislim jednom u ne znam koliko, nedelju dana sam išla da mi gledaju, ne znam, debljinu zida, materice, ovo, sve, na ultrazvuku. I on meni objasnio, ovo šta ćemo da uradimo, uzet ćemo 3 embriona i sva 3 ćemo da odledimo i da ih pustimo da se razviju do 5. dana. 2 koja budu bila najbolja ćemo da presadimo. U tom momentu ja njega pitam, a šta ako se sva 3 razviju do 5. dana?
I on onako pogleda kao, pa to je jako retko, to se retko dešava. Rekao, dobro, ali šta ako se razviju? Da, I sad to je onaj deo mene koji ja moram da znam opciju A, B, C, D, E, F, G, zato što ja moram da znam šta da da, očekujem. Ja da, da. moram sa sobom da obavim razgovor o tome. Znači, nije to uopšte, nema to veze sa doktorom i sa Da, da, klinikom i da. sve to. I on kao, pa ne, kao, ipak biramo dva, jer kao po zakonu ovde ne može više od dva embriona, ne mogu da se presade uopšte. Da. Kažem, okej. I desi Ovaj, se da su sva tri bila odličnog kvaliteta. da. I Pa ono kako je nama, kako pa ste nismo, odlučili, ono šta ste? doktor je nama rekao, objasnio kada je došao moment za transfer, oni imaju tu neku proceduru ovde, ne znam kako je to u Srbiji, mora muž da dođe, ovo je vaša žena, jeste. Da, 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 Jel ovo da. vaše ime, jeste. Sve po šerijatskom zakonu, jel te mora tako, ne znam da li je tako u Srbiji. Jest. Bila sam. U suštini stvari, onda je doktor nama rekao, mi smo izvadili 3, odledili smo i sva 3 su se razvila i ja sam eto odlučio, evo uzet ćemo ovaj i uzet ćemo ovaj. Znači, eci, peci, pec, taktika, jer su sva 3 embriona bila super, ovih ostalih 10 su i dalje zaleđeni. Dobro. Tamo, fudbalski klub Jovanović, ja ih zovem tako, u Pa šali, baš. ali, da, bukvalno. Tako da, tako da su tamo i to je to. I onda su presadili ta 2. Reci mi te 2 I to je to. nedelje čekanja. Kako je bilo? Da li si... To ne znaš. To tome ne nismo znam, to me pričali. zanima. Da li si svaki dan kao ja, evo, boli me, ne boli me, zamišljala, da li si slušala svoje telo, Mama je rečeno da sačekam nedelju dana nakon transfera i da onda uradim test. Recimo, ako je 14. avgusta bio transfer, ja sam trebala 21. avgusta da uradim test i sve to vreme, tih nedelju dana između, ja sam pokušala da budem normalna, ali Da. sam počela da se bavim, znači kuća mi je sad kao džungla, ono količina cveća koju sam ja zasadila, presadila, posadila u tom periodu, to je baš onako bilo, da. Tako da sam pokušavala da se ponašam što normalnije moguće i da jednostavno fokusiram se na posao, radim normalno i to je Da. to. 21. avgusta sam trebala da radim test i međutim ja sam već 19. 17. ili 18. počela da čitam koliko pre tog datuma može da se uradi to sve i naravno naručila gomilu tih nekih testova i svega toga, koji je najbolji, koji je najosetljiviji i to. I sad radila sam naravno testove i ranije. 20. avgusta ja se budim i ne mogu da izdržim, jednostavno moram da uradim test. I to je to. I radim test i u momentu kad sam uradila test, znači onaj test nije ni pipnuo, onako, sve veće 2 linije su se odmah pojavile, vrlo jake, vrlo onako ubeđene i naravno odmah sam otišla i obavestila svog muža koji je spavao snom pravednika u tom momentu. Tako da je to bilo to. Sutradan opet ponovim test, opet pozitivan, obavestim kliniku i odem i uradim betu. I nama je beta HCG bio, to je sad. Nismo mi znali odmah da su blizanci, zato što mi beta HCG nije bio nenormalan, nego je bio u granicama normale, jer za blizance i za što ja kažem, jednu bebu i za 2 bebe postoje određeni parametri koji se gađaju, pogotovo u početku. Tako da smo mi radili betu tada, beta nam je pokazala da smo definitivno imamo uspešan transfer. I onda smo za 48 sati radili opet nije bila nešto nenormalno, neki parametar da mi znamo da li su blizanci ili ne, sve bilo super, to je sve potvrđeno, rečeno mi je šta da nastavim da uzimam od lekova, šta da prestanem da uzimam od lekova i tako dalje. I to je to. A reci mi to saznanje da su blizanci. To. To je, ja sam od starta pričala u množini. I mi sad imamo tu neke interne naše šale i to sve kako će da se zovu deca i to. To nam je porodično. Moj brat kad je saznao da čeka ćerku, ja sam tako, trudili smo se da damo neke što neobičnija neka imena. Ja sam mislila da ona treba se zove Vojstina, na primjer. Naravno šala. I sad se to prenelo i u našem slučaju, naravno. I sad onda
Ja od starta tu nešto u množini i sve to, ono, Miloš me nešto zasmejava s nekim predlozima kako budu blizanci, zvaće se Tiki Tok Jovanović, Da, da da, budu da, kao da. moderni. Ha, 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 ha. Da. Tako da je to to. Ali i negde u šestoj nedelji ja počnem onako malo kao da, ne da krvarim, ali kao neki spotting se dešava. Naravno, srčka. Iste Mogu da sekunde. zamislim. I odemo mi na ultrazvuk i sve to. Primi me sestre, šta je bilo, ja objasnim. Ništa, nikakvi bolovi, nikakve grčevi, ništa, samo je to malo. Da. I sad meni, moja menadžerka, to je možda normalno, imamo koleginicu koja je cijelu trudnoću tako krvarila malo i to sve. Ali kao, ajde, odem ja na ultrazvuk i sve to. I meni kaže ovako, ako je sve u redu, ja neću ništa da ti kažem, samo ću ovako da ti pokažem, kao thumbs up, ja kažem, važi, nije problem nikakav. I kao, ali neću ništa kao da pričam do tada dok se ja ne uverim na ultrazvuku da je sve u redu. I radi on meni ultrazvuk, ja ono, šest znojeva me oblilo, znači već ono, sad mozak kreće, ono, turbo injection, šta može da bude i sve to. Ali kao, ja sam smirena sam, a puls 600. Sve pod kontrolom. Da. I on mene ovako pogleda i ovako mi pokaže, ja kao, znaš, već suze počinju. Kaže, jesi srećna? Ja kažem, joj, jesam. Kaže, pa budi duplo srećna pošto su blizanci. Au, brat. Dobro je što sam ležala, jer mislim da bi se srušila od sreće, od uzbuđenja. Jer mala anegdota, kad su mi uradili kolekciju tih jajnih ćelija i svega toga, ja onako kako sam se budila iz one anestezije, ja sam pogledala doktora i pitala, doktore, možemo blizanci? Naručila. Da, ja sam to već organizovala. Tako da, tako smo saznali da su blizanci. U šestoj nedelji nekoj, već čuli smo odmah i otkucaje srca i sve to, i to mi je onako ostalo urezano baš. Tako da, to je to. Pa divno, iskreno. Da. Stvarno, znači, evo, želim svakome ko gleda ovo da dođe do takvog rezultata. I meni isto. Ja isto. I ja bih takav rezultat isto. Ono što šalim, kako kažu, baby dust. To, baby dust. I reci mi, da li možemo sad već da otkrijemo pol ili ne još? Pa imamo dečaka i devojčicu. Pa eto, to može baby dust ponovo. Može, evo. Daću ti uživo isto. Može. Divno. Nije problem. I kao što sam rekla na početku, ti si trenutno u 20. nedelji. Reci mi, da li možeš, po tvojom mišljenju, šta misliš, koji su tvoji neki kao ključni faktori koji su doveli do evo ovog rezultata? Na osnovu svega ovoga što si nam ispričala. Ja znam da ljudi imaju mnogo teže situacije od moje, jer to moje ništa nije bilo ekstremno. Da. Koliko god da se to meni činilo ekstremno u tom momentu, vrlo je važno, i o tome sam dosta razmišljala ovih dana, vrlo je važno da imate dobru podršku oko sebe. Naprimjer, Miloš je meni tu od starta. Mislim da to ne moram da pričam kogod zna nas dvoje, da, kako funkcionišemo, da smo jedno drugom najveća podrška. Ogradila sam se i stavila sam neke onako jasne granice između nekih ljudi koji su meni jako, jako bliski, koji su iz najbolje namere da mi kao pomognu, da mi kažu, da mi daju savet, mene nekako opterećivali tim nekim stvarima. Da. Mislim da mi je to bilo bitno. Bitno je i dosta sam slušala sebe i svoju intuiciju nakon što sam imala iskustvo 1, 2, 3 sa doktorima. Tako da jesam neke stvari, slušala svoje telo, slušala sebe i išla po osjećaju, ali je jako bitno da imate podršku partnera. Podršku partnera, da imate dobrog doktora, da znate šta vam je cilj, da pitate sva pitanja koja vas zanimaju, jer ja, kad me nešto zanima, ja ću da pročitam sve što postoji o tome, nije to nikakav problem, ali ja moram od doktora da čujem, da on meni to objasni, i ako mi nešto nije jasno, da ga pitam opet kažem, da me neko pita nešto o avijaciji, o tome, o nekoj regulativi, nečemu, ja mogu o tome pričam 6 dana. Da. Ali ja ne mogu da kažem kako se zove taj hormon koji vezuje taj testosteron i to sve, i zašto je on bitan i zašto je on meni povišen. Ja to
moram da pitam, da pročitam, da zapišem, meni je notes pun koje kakvih terminologija i svega toga, Da. i pitanja i sugestija i sve to. Tako da, to je vrlo bitno i bitno je jako da čovek nađe doktora koji mu odgovara. Ja ne mogu taj ranac. On je meni od starta bio onako malo, ali kao ajde, doktor je, radi u toj bolnici, ta bolnica je super, ovde je na glasu i sve to. Ali eto, vidiš, tebi Trebala nije sam, odgovarao. trebali smo posle prvog tog da kažemo ne, idemo kod nekog drugog. Da. Pa eto, ti si onako baš očigledan primjer koliko uticaj svega okolo može u stvari da utiče na tvoju plodnost, odnosno neplodnost. I imala si na Da, početku problem i vezano za posao, znači ta okolina je uticala na tebe, ti si spomenula meni čak i da si se lečila od depresije, međutim to sve kada si promenila okolinu, kada si da, sletela, što bi se reklo, da, i tu si dobila neku novu energiju, promenila si doktora, ali opet to je sve zahvaljujući tebi, jer ti si racionalna i rekla si ono čoveče, bez obzira ovaj najbolji, ali za mene da, mislim da je splet svih okolnosti, ti si tražila, istraživala, tražila si odgovore, isprobavala si, znala si da ti evo konkretno onzepnik pomaže, ali si opet iz druge strane primetila da prvi put, drugi put kada si ga radila nije ti doneo rezultat koji je trebao, da si, opet si bila pametnija. Tako da ti si, po mom mišljenju, primer koliko cela sredina i ceo sistem može negativno, odnosno da. pozitivno da utiče. Da. To jest. To je stvarno tako i ne bi mogla to drugačije kažem, ali opet jako je teško ostati pribran i biti racionalan sve vreme. To je to što ja kažem podrška. Da. Jer ja mogu da krenem u razmišljanje neverovatno. Znači, moj mozak šta može da smisli, o čemu može sve Pa, da razmišlja i sve to i onda Miloš sad mi kaže, aj, smiri se, ajmo jedno po jedno, ajmo polako. Znači, vrlo je bitno da imate nekoga ko će to da kaže, u mom slučaju je to on, mislim, pošto smo u braku i zajedno smo i sve to i porodica smo, mislim da je najveće moje očekivanje da on bude ta osoba, zato smo i zajedno. Tako da jedno drugo tu vučemo i podržavamo i sve to. Tako da, to je najbitnije. Bitno je, jeste, jako je bitno i da se sluša doktor i da se da se prati taj neki unutrašnji moment, ali to okruženje, ja mislim da je to najbitnije, jer nama je doktor koji je nama radio, koji je nas pitao šta hoćete u klinici, šta hoćete vas dvoje, tim rečima. Da. Mi kao, pa mi bismo van telesno. Kaže, pa što se mene tiče, vi možete nastaviti da kao pokušavate, to će se desiti. Ali mi nismo hteli. Da. Mi smo hteli da se to jednostavno desi i da više nemam to iščekivanje i taj moment i to mi je najteže padalo. Nadaš se i kao ne nadaš se, ali se nadaš i onda se ništa ne desi i onda to da. treba Evo ima izaći još s tim 2 emocijama. pitanja i završavamo. Prvo pitanje, hoćeš se poroditi ovde u Dubaju ili ćeš za Srbiju? Ne, porodit ću se u Srbiji i isključivo i znači samo, ne zato što ja ovde ne verujem lekarima niti nešto tog tipa, ne, samo zato što imamo blizance i zato što je podrška koju imamo od strane svoje porodice u Srbiji, mislim da to ovde i da zaposlim 4 dadilje ne mogu da imam i mislim da bi se mnogo komotnije osjećala da ja čujem i razumem šta ti doktori i te sestre oko mene pričaju, tako da vraćamo se kući da se tamo porodim. Čestitam unapred, kad se porodiš da slike neke da nam pošalješ. Naravno. I drugo i posljednje evo pitanje, jedna onako da zaokružimo ovu celu tvoju priču, poruka za sve dame koje recimo imaju problem policističnih jajnika ili koje se bore sa insulinskom rezistentcijom ili bilo šta o čemu si ti do sada pričala. Šta je onako nešto što bi ti htjela da im kažeš? Pa, da moraju da nađu način da se isključe. Ja zaista ne volim onu rečenicu, nemoj da se nerviraš što ti je sve to stres. Ta rečenica me iznervira sekunde, zato što je jako teško, ali moraju da nađu način, moraju da nađu neki filter, da negde se oslobode svega toga i da nađu način da se jednostavno
isključe i da se oslobode tog pritiska koje same sebi stavljaju. Ja znam za devojke, neke meni bliske, koje, ajde što same sebi stvaraju pritisak i imaju problem sa svim njim stvarima, nego je tu i pritisak te okoline i svega toga, sad to nije posao, to je možda porodica. Da. Svi imamo različite neke kako kažem, Stvari, načine na uticaje. koje funkcionišemo, da. Mhm. I na različitu tu dinamiku u okviru porodice. Jednostavno moraju da nađu načina da se isključe i da slušaju Sebe. unutrašnji glas, ovo što kažemo intuicija, taj crv, to treba poslušati, nije to bez razloga. Jeste, Ja bih rekla. nema greške. Nisam stručnjak što se tiče medicine i svega toga, ja mogu samo iz svog iskustva da kažem da je meni prijalo da promenim okruženje, da promenim sredinu, da isključim neke ljude, da stavim jasne granice, šta želim, šta ne želim. To je nekada teško, nemamo svi isti karakter, nemamo svi mogućnost da tako nešto uradimo i postavimo stvari na svoje mesto. Da. Meni je prijalo da prepoznam da je moj posao bio problem, da mi je trebala promena, da mi je trebalo nešto, trebala mi je taj neki raspored, trebalo mi je to da spavam u svom krevetu, da budem sa svojim mužem i sa svojim psom svaki dan i da jednostavno živim jedan normalan život. To isto nije lako prepoznati, pogotovo u okolnostima, ja mogu kažem da pričam samo za sebe, ali da, treba da nađu u sebi filter, treba da nađu način da se isključe iz tih nekih stvari koje ih interesiraju, da odstrane stvari koje im prave pritisak. Baš tako. I mislim da je to dobar početak, jer to znači eliminacija tog nekog stresa koji utiče i na te policistične jajnike, i na tu insulinsku rezistenciju i na svašta to nešto. To je sve nekako ide zajedno. Divno. Lepo si to rekla, hvala puno, Milena. Hvala i tebi, Vanja. Nadam se da ste uspele da nešto naučite iz Milenine priče, obzirom da meni je bilo zaista zanimljivo slušati o Ozempiku pre svega, jer do sad nismo imali prilike ništa da čujemo o tome. Čujemo samo u smislu kada neko želi da smrša brzo i efikasno i to je to, ali u smislu plodnosti, odnosno neplodnosti, još uvek nismo imali prilike da čujemo i stvarno je bilo zanimljivo i čuti nešto novo i naravno naučiti. Tako da nadam se, drage dame, da imate nekog kome bi ova epizoda mogla da pomogne. Ako imate, molim vas da podelite. I da, još jedno pitanje, to sam zaboravila, umalo da sam zaboravila. U slučaju da neka slušateljka možda želi da te pita nešto vezano za bilo šta što si do sad ti radila, da li postoji način kako bi one mogle da te kontaktiraju, možda putem Instagrama ili bilo šta? Najbolje bi bilo preko Instagrama. Dobro. Tako da ti možeš to... Da. U opisu ovoga videa ćete imati Milenin Instagram, tako da ukoliko vas nešto zanima, slobodno je pišite. Milena, hvala ti još jednom puno na svemu. Hvala tebi, Vanja, što si me pozvala i dala mi priliku da ispričam svoju priču. Ja puno pričam, volim da pričam, tako da seci. Bilo mi je zadovoljstvo. I meni isto. Drago mi je da to čujem. Eto, žene, čule ste sve. Naravno, ovim putem pozivam i vas da se javite. Ukoliko želite i vi svoju priču da ispričate, slobodno možete da me kontaktirate direktno na Instagram, posetite moj website moćistinitihpriča.com, možete i preko websajta da me kontaktirate. I naravno, najbitnije, delite. Jer ukoliko mi ne delimo ove video snimke i postove na Instagramu, ne znam do kad će ovaj podcast da traje, jer mi je bitno da se o ovome priča. Jer samo kada imamo prave informacije i kada podržavamo jedna drugu, možemo da napredujemo i naravno da se podržavamo, jel tako? Svašta sam se ja raspričala, to je to, vidimo se uskoro, ćao!